Ne znam da li se sećate da se pisalo jedno vreme da je Ksenija Knežević, Knezova ćerka iz grupe Hurricane, bila kratko u vezi s glumcem Pavlom Mensurom. Iako se to nikada nije zvanično potvrdilo, sada je interesantna izjava ovog mladog glumca. Ksenija inače ima dugogodišnju vezu koju je nastavila očigledno nakon kratke avanture sa Pavlom, sudeći po njegovim rečima. Glumac Pavle Mensur sada ima novu devojku i on kaže sledeće. Ono o čemu su ranije pisali novinari zapravo nisu bile moje veze. Mediji su ih takvim pravili. Nije to bilo ni blizu veze. Više su u pitanju bili neki usputni odnosi za koje nisam ni želeo da procure u štampu, pa ne bih sada ni da im dajem na značaju. Mnogo je poštenije ovako kad imam čime da se pohvalim, rekao je Pavle za story, istakavši da je veza sa sadašnjim devojkom jedina vredna spomena. Malo ova izjava deluje kao neka indirektna prozivkica. Inače, mediji su ranije pisali da je sin Srne Lango i Irfana Mensura u vezi sa Ksenijom Knežević i sad sve zanima da li je ova izjava bila upućena njoj, ali kome da bude upućena kad je pisano samo da su njih dvoje bili u nekoj kratkoj vezi. Šta se tu desilo, ne zna se, ali priča se da se Ksenija vratila svom dečku, pa ko zna šta se tu sve izdešavalo, šta vi mislite da su Ksenija i Pavle bili u vezi? I da li je ova izjava upućena baš njoj? Pišite mi u komentarima.